Ivica Matora pala na šarm Denise Dame Jovana Tomić Matora i Anđelo Ranković su ovog popodneva izašli u dvorište velelepnog imanja, kako bi udahnuli svež vazduh i grejali se na suncu. Oni su pokrenuli razgovor o ukućanima, a onda je Tomićeva otkrila reči koje joj je Denise Dame saopštila, a koje su je potpuno raznežila. Još ona ima fore, ima 25 godina, rekao joj je Anđelo. Ma, i ja sam joj rekla, ja juče ulazim u sobu i ona mi kaže onako tužno da sam ja najbolja prema njoj, baš je gotivim. Ja sam na početku bila ubeđena da je promenila pol, ona mi ispričala da je imala problem u detinjstvu što je visoka i muškobanjasta, rekla mu je Matora. Da nema 2 metra, mnogo bi drugačije gledali na nju, rekao joj je maneken. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.